krizama i tako dalje i tako dalje, ali ostao sam dužan prošli put nešto u vezi sa emocijama. Ali prvo da vas pitam kako ste proveli ovih meseci, koliko se niste proveli, mjesec i po dana? Mjesec dana, dobro, da. Bilo fino? Uživali smo se, koliko bilo fino? Dobro. Pa dobro, ajde onda ovaj da večerašnja, to je današnja ova naša priča, zapravo ostao sam vam dužan oni kako se razvijaju emocije. Jer u tom razvoju emocija, to je po modelu izvesne Katarine Bridges, dakle, u tom modelu zapravo se hoće reći da emocije koje se razvijaju u toj životnoj fazi, jako nam je važno za prepoznavanje kasnije u životu onih stanja koje, onoga što mi negde osjećamo u sebi, a ne znam koliko često zapravo možete da ste bili u situaciji da niste baš sigurni šta osjećate. To ima veze naravno sa prepoznavanjem koje se dešava, učimo da prepoznajemo sebe u prvoj godini života. Znači, mnogo toga se dešavalo u našem razvoju u prvih šest godina života. Ogroman broj činjenica se tada u nas uključilo, jako veliki deo psihičkog razvoja smešten tada, a na njega nikako nismo mogli da utičemo. Jedna od stvari je nastanak emocija. Jer kada smo se rodili, tada su emocije bile, to jeste raspoloženje je bilo difuzno. Zavisilo isključivo od zadovoljavanja nagonskih potreba. Tako da smo osjećali prijatnost onda kada se zadovolje nagonske potrebe, koje god da su, a nezadovoljstvo kada nisu zadovoljene nagonske potrebe. I to je nešto što nam je jako važno za kasnije, jer priznaćete da imamo svi mi nekada u životu situaciju kada nagonski nismo zadovoljni, osjećamo neraspoloženje, kada smo nagonski zadovoljeni, raspoloženje. Mi smo pričali o nagonima i znate da nagoni su vitalni i socijalni, a oni vitalni nagoni kada su ugroženi, onda zapravo ništa drugo ne funkcioniše, nego kompletna naša energija. Reči, izvolite, dobrodošli, smestite se, doličica, još jedna ovdje. Izvolite. Tako da ta prijatnost i neprijatnost, odnosno te neke stvari o kojima mi pričamo u okviru emocija, predstavljaju samo odgovor na zadovoljenje naših nagonskih potreba. Vidite, mi imamo jedan mali problem. Mi sve želimo da objasnimo sebi. To nije problem ukoliko to ima smisla, iako je to moguće. Ili ako smo dobro objasnili sebi, ali problem nastaje onda kada racionalizujemo, kada želimo pošto poto da damo neki smisao, značaj nečemu što osjećamo ili nečemu što se dešava, a zapravo nismo u pravu. Jer naše znanje je toliko malo, kad kažem znanje, ne mislim na opšte znanje, iako i to je jako malo, naravno, nego poznavanje sebe, upravo zbog toga što veliki, ogromna količina tih takvih negdje značajnih informacija, odnosno stvari koje ne privlače našu pažnju je u nesvesnom. I onda mi osvešćujemo i sigurni smo da je to pošto, poto i tako dalje. Jedna od stvari koje brkamo su i emocije. Jer, primjer radi, ako osjećate ljutnju, to smo nešto rekli prošli put, ne znam, evo sad ponovim da uđemo u temu. Ako osjećate ljutnju, mi se onda svi bavimo tom ljutnjom. A šta ako tu ljutnju izaziva neki strah? Šta ćemo onda da radimo? Mi ćemo doživotno da se bavimo ljutnjama i nikada nećemo da je rešimo, jer zapravo uzrok je u strahu. Ili još složenije, ako je ispod straha neka tuga. Jer to je za naše nesvesno milisekunda. Ne može vremenski ni da se izrazi, ako ćemo poštaviti. Koliko brzo može preći emocije u emociju. Mi se onda bavimo tim svojim ponašanjem, odnosno onim delom koji izlazi behavioralnim momentom, tim ponašajnim momentom, a zapravo problem je mnogo dublji. E to je nešto što na psihoterapiji, za sve koji znaju šta je psihoterapija ili su bili, pokušavamo da se učimo u prepoznavanju nekih stvari koje su dublje. Jer ne treba nam psihoterapeut za sve. Naravno da vi poznajete vaše ljutnje. Danas sam imao jednu vrlo zanimljivu situaciju.
došla je jedna devojka koja nije zadovoljna svojim stanjem, niko ne bi ni bio zadovoljan paničnim napadima, da se razumemo, ali nije zadovoljna ni načinom izlaska iz svega toga. Jer ona traži rešenje u okviru svog znanja. To je toliko često gde znanje postaje kamen koji pritiska. Hoću da znam. A zapravo emocije se ne saznavaju, one se osjećaju. Jer ne možemo saznati emocije. Emocija se osjeća. Možemo prevesti na racionalni jezik ono što osjećamo, ali to i dalje ništa ne znači da li ćemo osjećati ili ne. Mi možemo objašnjavati, odnosno dići u filozofiju, davati mu smisao i sve u tome, ali kakve to veze ima sa osjećanjem, jer mi imamo problema sa osjećanjima. Zato je glavnina psihoterapije zapravo u osvješćivanju osobe da nema racionalnih problema. Sve može razumeti, nego emotivnih. A da se emotivni problemi neće prevazići znanje, nego bavljenje emocijama na način na koji to emocije zahtevaju. Učenje tog načina predstavlja zapravo psihoterapiju. Na jedan način. Osvješćivanje tog načina kako ja da se bavim vlastitim emocijama. Strah. Strah je najčešća emocija. Što bi rekao Freud, da, tačno je, to je emocija i ona je smeštena u nesvest. Ali mesto gde stanovnik sastoji naš, mesto gde stoji strah je naš ego, naše ja. Jer mi se, to je ono zbog čega je strah toliko jak, jer je smešten u našem ja. Sad zovite strah od ovoga, strah od ovoga, strah od života, strah od smrti, potpuno je nebitno, strah. Tako da, učenjem o tom strahu i povezivanjem sa tim svojim ja je zapravo terapija. A sad kad kažem ja, svima nama ovde se podrazumeva da znamo to svoje ja. I tu je problem. Mi ne znamo. Niti znamo koliko je to naše ja pod udarom tri carstva. Naših nagonskih potreba, gde stalno nešto želimo. Realnosti, odnosno spoljašnjih života, i našeg super ega, odnosno moralnog dela naše ličnosti, savesti, kritizerstva u nama i tako dalje. Isto situacija od danas druga klijentkinja koja, da li ti se u 7 dana koliko se nismo videli, bilo šta prijatno desilo? Ne. Dobro, to je takođe simptom. Ako se ništa nije desilo prijatno u 7 dana, znači osoba ne primećuje, prosto nešto drugo je privlači pažnju. To je prva varijanta. A druga varijanta, da bilo šta prijatno što je se desilo, nije dovoljno veliko da bi bilo zabeleženo. I to vam je odmah sugeriše na superego, odnosno na roditelje koji su se utiskivali i za koje ništa nije bilo dovoljno dobro. E onda kad dođemo u situaciju da ja sebi, da kažem, šta god da mi se dešava nije dovoljno dobro, e onda sam u problemu. I dok to ne primetim, da valja naučiti kad je dovoljno dobro, to ne znači ispuštanje kriterijuma, da se mi razumemo. Postoje stvari koje su kriterijumski, naravno što u poslu, evo, koje su kriterijumski visoke i takve su kakve jesu. Ali u životu, ako ne primećujem prijatnosti, od najmanjih prijatnosti, pa mi tamo na terapiji, ne znam, vi ste prekrstili nogu, da li vam prija kad sedite prekrštene noge, prekrštene noge? Odlično, jeste to osvestili? Pa jes. Ajde sad prebacite drugu, promenite noge. E, kažete mi šta vam više prija, tako ili onako? Pa sad mi prija zato što promenila. Odlično. Zato što to, na tolickom nivou prijatnosti, kad bi, zamislite šta bi bilo kad bismo primećivali prijatnosti na tako malom nivou. Pa mi bi preživjeli prijatnim životom. Ne, nego nijedna od prijatnosti nije dovoljno jaka da bi, kao da se očekuje sada nešto što će, ne znam, nadvisiti neke stvari u nama ili oko nas, da bi to ostalo zabeleženo, primećeno i tako dalje. Nažalost, obezvređivanjem tih takvih sitnica, a život čine sitnica, ako ćemo pošteno, mi dolazimo u situaciju da i krupne stvari, takozvane, nekako nemaju značaja. Mi se, naravno da se mi, neću reći, većina od nas ne raduje što hodamo, što imamo ovaj dan i tako dalje, zato što se to podrazume. I dođu smo mi do drugog velikog problema našeg
života, gledajući ove moje četiri radionice do sada, a to je podrazumevanje. Podrazumevanje je nešto što je naš veliki protivnik, odnosno prevedeno na jednu od prethodnih naših radionica, rutina. U rutini teško može da se nešto izdvoji jer se sve podrazumeva. Rutinski život ima svoje prednosti i zahteve, naravno, jer pazite, uobročavanje bebe je stvaranje rutine kod bebe, da se tad jede, tad, tad, to je dobro. Dobro je da i mi imamo rutine, ali ako život postane jedna velika rutina, onda je to prvo diskutabilno koliko je zapravo to život. I šta se tada osjeća? Jedan od mehanizama psihičke odbrane tada je desenzitizacija, prosto ne osjeća se ništa, jer u rutini se ništa ne osjeća. Tada nećemo osjetiti ni ove emocije. Pa je ta sad Katarina Bridges rekla, difuzno uzbuđenje je prvo koje se javlja kod beba. Dakle, difuzno uzbuđenje koje zavisi od nagona i zadovoljavanja nagonskih potreba. Ali u trećem mesecu počinje da se diferencira, do trećeg meseca, počinje da se diferencira na zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Molim vas, ako imate problem u životu da prepoznate kako se osjećate, krenite od te bazične tri. Prijatno, neutralno, neprijatno. Biće dovoljno dobro za početak. Jer ne znam koliko tokom dana, kako se osjećaš, dobro, ali rečeno odavde, ne odavde, kako se zaista osjećaš. Jer nismo povezani s ovom, kao da imamo prekid ovde. Mi se osjećamo iz glave, pa ne možemo iz glave da se osjećamo. U glavi mislimo, a ovde negde osjećamo. Tu, zavisi kako gde. Jer kad vas puca neka frka, onda je verovatno kamičak tu. To je to osjećanje. To osjećanje može biti tako kako jeste. Dakle, ajmo da se vratimo na početke. Dakle, u trećem mesecu, onda kad smo se prvi put nasmejali mami, kad smo vidjeli celoviti ovika, to su prilike oko trećeg mesta desilo, zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Znači, diferencira se ta nespecifična emocija u taj dve. A onda u šestom mesecu, do šestog meseca, sve od ove negativne formiraju ove tri. Dakle, strah, gađenje, bes, odnosno ljutnja. Dakle, to su tri osnovne i zamislite, počinje od ovih negativnih, a i dalje se osjeća samo zadovoljstvo. Zadovoljstvo je kod beba zadovoljstvo. Dakle, kad je beba sita, kad je beba suva i kad je mama blizu, da li ima još neki faktor? Suva, sita i pa to je to. I kad je mama tu, beba je zadovoljna. Tek kasnije počinje izražavanje ovog ushićenja i privrženosti, odnosno radosti. On se javlja do kraja prve godine. Tada smo naučili te stvari, to je u nas upisano, dakle, da li u gene, da li u šta, verovatno, jel? Ali je, što su tome, i sada bih ja krenuo sa ovim, što je zapravo današnja tema, sve je ovo, može ovako, sve je ovo nešto što je Erik Erikson smestio u 8 razvojnih faza, za razliku od Sigmunda Freuda koji je tada imao 5. Koji je tada 5 faza nekako locirao razvoja naše psihike. I to je prvi čovek koji je tako efektno govorio o razvoju psihe dok je čovek živ. Mi to danas znamo, da se psihičke potrebe transformišu, da sazrevamo praktično do kraja našeg života. E sad, ova podela određena je godinama i vremenom, ali je jako značajno da bilo koji propust koji je napravljen u prethodnim fazama može da se ispravi u nekoj narednoj, pod uslovom da se upoznamo sa mehanizmima na koji funkcioniše naša psiha, dakle mora da se osvesti i da se na tome radi kako bi se te stvari ispravile. To je ono što je u definiciji psihoterapije. Dakle, dizanje svesnosti. Naravno da vi sebe poznajete. Ja samo znam psihičke procese kao psihoterapeut. I naravno da je samo to dobar tim. Klijent i terapeut koji rade zajedno. Ovaj koji poznaje psihičke procese, ovaj koji poznaje sebe, koliko poznaje sebe. Prva faza, prva faza se zove faza poverenja ili nepoverenja i razvija se od rođenja do kraja prve godine života. Šta se tada dešava? Tada se postavlja kamen temeljac
nečega što će kasnije, i to mnogo kasnije, u pubertetu, u petoj fazi, da se prepozna kao poverenje u zajednicu, prvo u sebe, pa onda u zajednicu u kojoj je okružen. Ili nepoverenje. Na osnovu čega se određuje da li će beba steći poverenje ili nepoverenje? Na osnovu emotivnog statusa majke. Jer beba je tada u potpunoj vezi sa majkom. Ukoliko je emotivni status majke adekvatan, izbalansiran, majka zadovoljna, mislim emotivno, hoću reći sa manjim onim probijenjima, a ne sa emotivnim turbulencijama, tada je pretpostavka da će se razviti poverenje. Naravno, ukoliko nema bolesti, operacija u toj prvoj godini itd. Što sve kasnije može uticati na tog čoveka od 40-50 godina koji će ispoljavati određenu simptomatologiju na osnovu nekih problema koje je majka imala u toj razvojnoj fazi deteta. Dakle, jedna od stvari koja je tako malo meni teška u terapiji, to je objasniti, a da klijent ili klijentkinja razume, da bez obzira što se mi tada ničega ne sećamo, da tada nismo ništa znali, ali smo tada sve osjećali. I da je to osjećanje dovoljno za razmenu, jer i sada, bez obzira što sada ovde dominira potreba za znanje, u ovoj ekipi sada, mi ćemo se povezati na taj način da možemo, kad pogledamo jedni druge, osetiti nešto kad vidimo nešto pozitivno ili negativno. Ne znam da li ste ikada ušli u prostoriju u kojoj možda niste znali, ali čim vidite neku facu, joj, imate neku odbojnost. Ili, suprotno, neku privlačnost, ne možete objasniti zašto. Hoću da kažem da je tada, u toj razvojnoj fazi, beba osetila i osjeća sve ono što se dešava oko nje. Tako da priča sa, ma dobro, oni su mali, ne znaju. Nemojte, molim vas, dovoljno smo obrazovani da se takve neke stvari ne shvataju u ozbiljno. Jer za bebu je dovoljno da osjeća, samo to zna da radi, to radi perfektno. Dakle, ukoliko se razvijete, da, tada se stavlja kamen temeljac nečega što će se kasnije nazvati samo prepoznavanje. O kakvom samo prepoznavanju je reč? Imate određeni broj ljudi koji teško da znaju u životu šta im treba, šta da urade da bi bilo bolje, ali ne sad ono u fazi, jedno mesec, dva, tri, pa nisu baš nešto dobro, nego kontinuirano. Ne mogu da prepoznaju svoje potrebe, iz nekog razloga nešto se tu dešava. Gledajte, kada u literaturi kaže da se, ukoliko se stvori nepoverenje, odnosno nemogućnost samoprepoznavanja, pa se sve to vezuje za majku. To je ono što je najčešće, ali postoje i drugi faktori koji mogu uticati, iako je majka bila sve ok, zdravlje bebe, zdravlje majke, odnos sa ocem bio super, sve ok, a da se stvore ovi uslovi. Jer čovek se razvija čitav život. Tako da je moguće da utiču razne stvari na čoveka kasnije, da nema to, prosto da ne može da se prepozna. Nemam pojma. I toj osobi večito je potrebna socijalna podrška ili neki od sistema podrške da bi se osjećao stabilno ili kako već. Ovo je u redu, nije... Jel u redu ovo sad? Mislim, nisam rekao ništa... Dobro. Druga faza počinje krajem prve i završava krajem treće godine. I za vas koji ste imali decu, znate da u toj fazi deca, ili imate decu, ali deca u tom periodu uče da govore i da hodaju. Meni je to mnogo važno, doći ćemo posle toga do pete i do šeste faze, ali da kažem sada kad mi je napomenuti da posle ne zaboravim. Lični i profesionalni identitet koji će se stvoriti u petoj, odnosno u šestoj fazi, a kasnije učvršćivati, ne mogu da se stvore u isto vreme. Dakle, lični i profesionalni identitet, rad na stvaranju ličnog identiteta i profesionalnog identiteta idu naizmenično.
Dakle, ili prvo razvijam svoj profesionalni identitet, svoje ko sam, šta sam i tako dalje, a ovaj je negde ono, mir, lični identitet. Desit će se nešto manje više, ali ne može da se... A onda posle toga se stvara lični identitet ili obrnuto. Ali oni idu na izmenično, po principu koji je uspostavljen još u toj fazi, u fazi autonomije sa jedne strane ili stida i sumnje sa druge strane. Dakle, ukoliko, i u ovoj fazi beba je vezana za majku, s tim što krajem treće godine počinje se pojavljuje otac, mislim, otac je prisutan nego po značaju za psihički razvoj. Autonomija će se razviti kod one dece koja su podržana na adekvatan način u učenju hodanja i govora, učenju govora. A stid i sumnja kod onih koji to nisu imali, iz kog god razloga. Sad, ja ne bih da banalizujem, ali ako je večito kod bebe, ne to, ne ovo, ne kaže se tako, kaže se ovako, ti što si glup, kako, ne znaš da kažeš R, a ima 2,5 godine, aj ti kod logopeda i sve odmah, onda postoji šansa da će negde da se razvije ova osobina stida i sumnja. Dakle, suština ove faze je u nastanku nečega što će kasnije jako da nam treba svima u životu, a zove se samo podrška. Jer tačno je da sistemi podrške moraju da postoje. Ali jedna od stvari koju ne valja kada se stvori simbioza između ljudi, pa ne može neko da funkcioniše bez onog drugog. Naravno, to ne dolazi u obzir u terapiji da se stvori takva simbioza između klijenta i terapeuta, jer to nije onda uspešna psihoterapija. Dakle, poenta je stvoriti u razvoju slobodno dete da bi bio slobodan čovjek. Ako je imalo dete autonomiju, dovoljnu autonomiju, onda će se stvarati slobodan čovjek koji se neće ustručavati u životu da pokušava da pravi alternative ili šta god već. Naravno, postoje situacije u kojoj je preterana autonomija takođe loša. Znači, prevelika sloboda. I to ćete u literaturi naći, ja to... Isto kao i preveliko poverenje. Znate, to vam je ona osetljivost, onda preterano poverenje, naivnost i sve ostale stvari. Dakle, za sve ovo postoji optimum. Nigde nije u krajnosti, da se razumemo. Zato nije napisana ni jedna valjana knjiga, odnosno ima mnogo valjanih knjiga, ali ni jedna sveobuhvatna knjiga o vaspitanju, jer je toliko individualizovano da prosto nema smisla pisati, osim ovako, neke globalne stvari, pa onda se prilagođava od deteta do deteta, od osobe do osobe. Tako da, autonomija sa jedne strane podrazumeva osnovu za nastanka nečega što se zove samopodrška. Jer kroz autonomiju ja sam probala ovo, ono, svašta sam probao i video sam, tj. Stekao sam iskustvo kroz razne stvari da ću ja to moći, odnosno da ću ja isto preisplivati i tako dalje. Međutim, pokazalo se da smo veoma efikasni u zaboravljanju vlastitog iskustva, da ne kažemo amputiranje, nije baš amputiranje, ali u potiskivanju vlastitih iskustava. Što je prilična bahatost prema samom sebi. Jer ukoliko zaboravim šta sam sve proživeo i u tome nađem osnovu za naredni izazov, ja onda u taj naredni izazov ulazim vrlo nepripremljen. Stid i sumnja je nešto što će se onda pojavljivati sa te druge strane. Jer kad krenem u priču sa ja to neću moći, onda postoji ozbiljna šansa da zaista nećemo moći to što smo rekli. U svakoj drugoj situaciji sve je moguće. E sada, da ne bih išao iz domena psihologije u domen vere, ne mislim vere nego nečega što nije kao takva psihologija, ona bar koju ja želim, zadržat ću se samo na tome da autonomija ima za cilj i posledicu samo podršku koja će nam trebati u teškoj situaciji. Treća faza traje od kraja treće, četvrte godine pa do kraja, na primjer, šeste godine. Ovde treće, četvrte, pa do kraja šeste, do polaska u školu. To je ono što je Sigmund Freud nazvao edipalna faza razvoja ličnosti. Počela su prva seksualna otkrivanja, znači ko šta ima, tad smo se igrali
doktora, doktorki, mama, tata. To nema veze sa seksualizacijom, ima veze sa saznavanjem o životu. Postajemo svesni sećanja već tada kod većine ljudi sežu u taj period od četvrte pa do šeste. Neki ljudi imaju neke fleševe pa se sećaju i ranijeg perioda, ali pojedinih slika. A ovde već je moguće setiti se bez posebne muke svog detinjstva, odrastanja, predškolskog uzrasta, vrtića, druženja i tako dalje. Taj period nam je jako važan zbog toga što tada, ako su roditelji bili, tako ulazi otac. Tada počinje da nastaje, ono, sećate se da smo na one naše radionice o strukturi psihe, to je prva bila, tada smo rekli da počinje, znači tada da se formira nešto što se zove superego. Dakle, tad se utiskuje, obavezno je muški član porodice, otac, deda, stric, kogod već je prisutan sa detetom, utiskuje to nešto što će kasnije da se nazove superego, odnosno nad ja, u čemu je smešten taj naš moral, kritizerstvo, savest, ta neka naša oštrina prema sebi i prema drugim. Ukoliko je dete prošlo kroz taj period, na način na koji su te zabrane bile, on kažem adekvatno, jer prikazane, odnosno upućene na način koji dete nije frustriralo, tada će se stvoriti inicijativna osoba koja će se vidjeti kasnije. Ili sa druge strane večiti osjećaj krivice, nisam ja za ovo, šta je ovo, kad će me, nije ovo za mene, nije ona za mene, nije on za mene, ja neću moći da se izvučem itd. itd. Znači, tada nastaje nešto što, ukoliko je inicijativa adekvatna, nastaje nešto što se kasnije će se nazvati samo poštovanje. Ukoliko je otac, roditelj preoštri ili neki drugi uslovi, ako roditelji nisu, neki drugi uslovi preoštri, stvorit će se situacija u kojoj će dete, znači roditelji ne moraju biti verbalno ili fizički preoštri. Oni mogu samo očekivati mnogo od deteta. I stvorit će se ovaj problem nedostatka, nedovoljnog samopoštovanja. A to se manifestuje kasnije u životu, ne tako. Tada je, vidiš, znači ili je povučen, jer evo primer jedan. Ako dođete na dečije igralište i jedno dete ovako, pored majke, na jedan, dva kvala, igra se slobodno, ništa, majka je tu, ne gleda i igra se. Drugo dete je tamo negde, daleko, 10-15 metara, i samo povremeno baci pogled, jer majka tu i nastavlja da se igra. A treće dete trči od majke i ide dalje. Šta to može da znači? Sva tri primjera, šta mislite? Kako je ovo prvo dete koje je pored majke? Potpuno nesigurno dete koje je vezano i koje majka ne pušta mnogo daleko. Ne pušta mnogo daleko. I tu će se javiti, znači to vam je ova strana. Slobodno je ono dete koje ode, ali gleda majka je tu i nastavlja se igra, sve okej. A ono dete koje beži od majke ima dubinski razlog, to vam isto kao ovo prvo, koje želi da na taj način privuče pažnju, nedostaje mu pažnja. Jer ta će sigurno biti obraćena pažnja na njega ili nju. Tako da, sve, ovo su samo tri situacije, možemo još jedno 4-5 takvi da navedemo, gde se zapravo vidi kakav je odnos majke ili oca prema detetu. E tada su se neke stvari dešavale u našim životima, koje su kasnije u nama dovele do toga da mi ničim izazvano, nemamo pojma otkud nama ta neka osobina. Jer vidite, niko još nije došao na terapiju pa da je rekao, znaš šta, ja sam to, to, to i to uradio da sebe uništi. Naravno. Nego se dešava nešto u nama, iz nas, što veze nemamo, ni kad je to posejano, ni uopšte. Ili ima još gora varijanta, odbijamo čak i da prihvatimo da je ikada iko prema nama bio loš. Jer nije bio. Nekada je to pitanje lojalnosti prema roditeljima, jer gledajte, u psihoterapiji se ne radi nikada ni o krivicama, ni o okrivljivanjima. Ja stvarno time ne bavim ni kao terapeut, ni moje kolege.
Prosto ne bavimo se krivicama, ne, nije to poenta okriviti nekoga, jer roditelji kakvi god da su bili, oni su radili najbolje što su znali. Radili su ono što su i njih učili njihovi roditelji. Na neki način. Ako je bio alkoholičar pa tuko majku, verovatno u njegovom životu bio neko alkoholičar nekoga tuko. To su samo učenja po modelu. Ne kažem da je to dobro, samo kažem da postoji razlog zašto je to tako. Dakle, ono što vas molim da, mislim, nije teško primetiti, priznat ćete da su samo prepoznavanje uđenja. Izvinjavam se, jako zanimljivo, ali ne pitam poziv. Samo prepoznavanje, samo podrška i samo poštovanje. Vidjet ćete da, mislim, jel, fundamentalni su. A na to nismo mogli da utičemo ničim. Nikako nismo mogli da utičemo na stvaranje nečeg. A kasnije će u životu da se ispojimo. E sad, gde je tu pravda, jel? Da, što se tome što možemo kasnije da se bavimo, ja u zadnje vreme klijente zamolim da napišu jedan A4 papir, pa onda zamolim da napišu šta su prijatno, koju su osobinu, da im će sviđa njihova osobina, primetili u zadnjih, ne znam, 7 dana ili 4 dana, zavisno kako se nismo videli. Ja ne nosim više one fascikle i papire, ali nema veze, probajte samo. Prepoznajte ovo ovako sad, misleći, osobine koje ste, na primjer, u zadnja 3 dana, pozitivne vaše osobine koje su se pokazale u zadnja 3 dana. I kažete mi kako će vam ići. Odlično. Odmah ste... Da. Pa bravo, super. I vi, odlično. Nekada neki klijenti, to jest većina, imaju problema da artikulišu, da smeste u jednu reč to nešto. Pa onda, daju opis. Ne. Napisati jednu, eventualno dve reči svoje osobine koje su se pojavile u 3 dana i kojima smo zadovoljni. Šta mi tada radimo? Super ego, ego i realnost. Kroz primećivanje tih malih, sitnih prijatnosti mi dajemo egu, ali na osnovu realnih pokazatelja. Dajemo egu ono što mu je neophodno potrebno, a to je pritisak taj da se odupre večitim željama i večitom kritizerstvu. I može izgledati banalno. Ču, ja sad pišem neke osobine, a sad to menja nešto. Neka. Koliko god izgledalo banalno, osvešćujte vaše pozitivne osobine, jer one pomažu da vaše ja, na osnovu realnih situacija i života, da se drži koliko god može stabilno pred ove tri strukture. Druga stvar koju zamolim klijente, napišite negativne osobine sa druge strane koje su se spojile u zadnja 2-3 dana. Možete to da probate. Kako vam ide to? Neko dobro. Dobro. Ne, to slično. Dobro, super. Ovo je... Ne, to vrlo isprekleteno, ne znači da se... Da, razumemo se. I jeste tako, ali dobro. Vidjet ćete da iz ovih prvih, iz ovih osobina koje zapravo su pozitivne u tom trenutku, u tom obimu, koje su se javile u zadnje 2-3 dana, hrani se to naše ja. A iz ovih negativnih osobina zapravo učimo. Jer mi ćemo uvijek imati negativne osobine. Kakvi god da budemo, imat ćemo negativnih osobina u sebi. Od toga ne možemo pobeći. Ali ne moramo imati van nekog prihvatljivog okvira. Jer gledajte, nećete se ni baviti svojim negativnim osobinama ako mislite da ih nemate. Jer čime ćete se nabaviti? Šta ćeš da menjaš onda kad si savršen, mislim, na površnom si mestu ili gore? Dakle, iz negativnih osobina izvlačimo, naprimjer, napisaćemo 3, 4, 5, zavisi. E sada, koja od njih mi je nekako najteža bila meni sama? I vidjet ću da sam iskočio izvan nekih, bez osvešćivanja takvih osobina i takvih trenutaka, nikada neće moći da se razvije bilo šta od ove gore tri.
jer kako prepoznajem u sebi to, da bi meni moje osobine bile podrška, da, imam negativnih osobina, to znam, ali gledam da ih držim, jer rekao smo kad smo pričali o strukturi psihe, zadatak ega je, za vas koji niste bili, percepcija realnosti, i to unutrašnje i spoljašnje, i čuvanje granica. Naglašavam, to je zadatak svesnog dela naše psihe, znači svesno da pazimo na realnost, unutrašnju i spoljašnju i na granice. Šta su osobine pozitivne ili negativne drugo nego realnost, unutrašnja, možda i spoljašnja? I šta se drugo postiže njima nego stavljanje u granicu? Na taj način pomažemo egu i zezet. Znači, šala kao da je pisanje svojih osobina, nije nikakva šala. Nikakva šala to nije. Jer psiha je jednostavna u svojoj složenosti. Tako da, mi na taj način gledamo da radimo sa svim ovim stvarima. Je li ovo u redu? Ja, bolno je u redu. E, sad četvrta ova faza je interesantna. Interesantna je zbog toga što na razvoj ove osobine marljivosti ili sa druge strane inferiornosti počinje da deluje neko drugi, a ne samo otac odnosno majka. Počinje da deluje učitelj. Ova faza počinje sa 6. do 7. godinom, kad polazimo u prvi razred osnovne škole, i traje negde do 11. 12. godine. 6. 7. do 11. 12. Ne znam, sećate li se, ali kad dođe dete i kaže učiteljica je rekla to, to, to i to, a kaže mama, pa nije to tako. Ne, mama, učiteljica rekla tako. Prva osoba koja može da se suprotstavi, da se negde autoritet da bude u odnosu je učiteljica. Od učiteljice ili učitelja će zavisiti kakva će biti stvorena psihološka osobina marljivosti, odnosno tu se stvara nešto asocijativnim razmišljanjem dece koje počinje od 8. godine itd. itd. Znači, da se razumemo, dete će pokazivati elemente odgovornosti i ranije, nije to pitanje, nego je ovde se stvara ta osobina koja će nas kasnije pratiti i vidjet ćete ako korelira, ne mora uvek biti, nekada se desi i da je prestrog učitelj pa da je osoba zaista odgovorna, ali imate i oni koji su preodgovorni, a imate oni i koji su neodgovorni. Imate oni koji su periodično neodgovorni za neke stvari, a suviše odgovorni za druge. Sad je to suviše komplikovano, ovo što kažem, ne može jedna, dve rečenice da odredi svakoga živog čoveka po ove dve, tri rečenice kako nešto nastaje. Svako ima svoj model odgovornosti i za svakoga je odgovornost drugačije polje. Tako da, pitanje odgovornosti je toliko lično, pa da, kao i sve ovo, ali to želim reći da se ne bi po jednoj reči razumelo da je odgovornost univerzalna kategorija. Ne, nije, naravno. E sad, sa ovim, ovo je faza latence, po Sigmundu Freudu, ta peta, ne, četvrta, pardon, etapa, analna, oralna, edipalna i period latence, ove četiri, ajde da kažemo osobine, samo prepoznavanje, samo podrška, samo poštovanje i odgovornost, su stubovi nečega što ulazi u petu fazu u pubertet, adolescenciju, koji traje od 11. 12. godine, pa u literaturi ćete naći različno, do 18. odnosno do 21. Ajde, ja ću staviti do 21. Tada se formira identitet. Identitet
odnosno ko sam ja, počinje da se razvija već u petom razredu, najčešće. Možemo mi reći ove generacije su brže, ne. To su neki znaci, kao što i kod devojčica moguće da prva menstruacija bude u četvrtom razredu, kod nekih u osmom razredu, ali peti, šesti razred je najčešći. E sad, kako je tu bilo, gde je bilo, to sad zavisi. Znači, pubertet negde počinje u petom razredu i njegov zadatak je stvaranje ili faza psihoseksualnog razvoja. Jeste da je sazrevanje polnih ćelija tada centralna stvar, ali ne samo to. Znači, ono što je po Eriku Eriksonu suština čitave priče, s pravom, je stvaranje identitete kao psihičke kategorije, bez obzira šta se u telu dešava, a dešava se to što smo rekli. Dakle, ukoliko je ta faza, bilo kakvi problemi ovde moguće je da se isprave u ovoj fazi. Znači da u toj turbulenciji nikada više energije nismo imali nego u toj fazi i kasnije u krizi srednjih godina, odnosno u takozvanom drugom pubertetu koji ima skroz drugi zadatak i smisao u odnosu na ovaj prvi, negde tamo u drugoj polovini sedme faze. Dakle, ogromna količina energije služi da bi se čovek iz jedne situacije, iz uloge deteta, prebacio u ulogu čoveka, muškarca, odnosno žene. Jako puno energije je potrebno da bi se to pokrenulo, ali isto toliko energije je potrebno i kada se to bude zaustavljalo. Nažalost, mi koji smo u tim godinama nekada tu energiju koristimo za stvari koje nisu namenjene, zapravo nije da pokušavamo ne da usporimo, nego da se održimo kao da ćemo živjeti večno. Tako da, identitet je nešto što je ključ svih narednih faza. Jer jedino ovaj dete nosi identitet. Ovo je unutrašnje dete, ovo je unutrašnji roditelj. A ego je nešto što, ako nema identitet, šta je onda? Onda ne postoji, onda živimo iz večitih nekih kritizerskih stvari, maksimalističkih zahteva ili iz nekih potreba. Onda nemam to ja, znači preslabo je da nemam identitet, nije formiran. Znači, ako su ove faze bile nepovoljne, bit će i ova, doći će do konfuzije identiteta. Znam ko hoću da budem, ali ne mogu, na primjer. Znam šta bih želeo, ali kako. Znam da bi se ovo ne sviđalo. Da radim, ne znam kako da dođem do onome što mi se sviđa, i tako dalje, i tako dalje. Nije isto znati šta neću i znati šta hoću. To mi razgrađuju konfuzije identitete i identitete samog sebe. Šta je važnije od tata? Šta hoću ili šta liču? Ajde da krenemo od onoga da znam šta neću, ali nemoj da se zaustavim. Pre ili kasnije valja da naučite šta hoće. Ajde, u redu je da krenemo iz toga znam šta neću. Super. Nije problem. Ali, ajde vremenom da vidimo šta hoću, jer ne mora isključivati, sad kaže, aha, znam što neću, pa se podrazumeva, znam što hoću. Nije, ne mora znam što. Jer ima stvari koje nam ne trebaju i koje se nećemo ni odlučivati. Dakle, nije dovoljno znati šta neću. To vam je tema. E sad, identitet ili konfuzija identiteta, da, to sve. I sad, ova faza se deli na tri. Prva podfaza je u periodu od, na primjer, 12. do 15. godine. I tada, to je period viših razreda osnovne škole, tada su deca, tada smo bili, nekako, ajde sad nemojte mi zameriti što ću reći, ali kao najdivljiji. Nagla je energija, nagla je krenula energija s kojom ne znamo šta ćemo. U seksualnom smislu kreću masturbacije. Zaljubljivanje permanentno. Kreće neka separacija od roditelja, stvara se identitet, mora biti u buntu. Evo, tad smo bili neki od nas buntovnici, tako dalje. Grupice se stvaraju, ali postajemo veoma pogani jedni prema drugima, neki, ne svi naravno, nekim isključivanjima, izbacivanjima. Tada je adolescentu najvažnije da ne bude odbačen. I sve će uraditi da ne bude odbačen. Tada se negde uobličavaju ona tri lica, javno, porodično i tajno. Tad počinje, na kraju krajeva, ono počinje i ranije da se stvara, ali tad je tajno lice već. Tako da, mi, roditelji adolescenata, smo malo u problemu.
ne govorim za one koji su non stop zauzeti pa i ne primećuju da, da se nešto dešava sa decom, oni nisu problemi, nemaju nikog problema, njihova deca će imati problema. Govorim o roditeljima koji se brinu, jer nekako tada je teško shvatiti da se deca menjaju bukvalno iz dana u dan. Jer mozak adolescenta je fiziološki različit u odnosu na mozak deteta i mozak odraslog čoveka. Teško je shvatiti da adolescent zbog razvoja nervnih centara ili čega već, stvarno dođe u situaciju da te određeni broj sekundi ne čuje uopšte. Stvarno. Znači, fiziološki ima nešto što neki, ne svi. Dakle, najveći problem je tada videti, shvatiti da to dete nije isto dete kao, bez obzira što tebe podseća svoje ponašanje, sve te podseća, na ono koje znaš kao kada ode među svoje društvo. Ne daj Bože da čujemo što oni pričaju u društvu, mi bi bili vrlo iznenađeni retorikom, izborom reči, izborom tema i tako dalje. Zato što to kući navodno i tako dalje. Znači, formiraju se ta tri lica i onda ćemo čitav život imati ta tri lica. Javno, porodično i tajno lice. E dobro, od 12. do 15. godine je to. Od 15. do 17. godine se kristalizuje moral. Dakle, onaj super ego koji je tata utisnuo negde u periodu 4. do 6. godine, u onoj edipalnoj fazi, tada počinje da se kristalizuje. Tada već znamo dobro, loše, ovako, onako, počinje utiskivanje u nas i roditelja i njihovog nezadovoljstva i čega god već, intenzivnije nego ranije i tako dalje. Znači, zašto je važno da dete nema problematično ponašanje do ove faze ili u ovoj fazi? Zato što će onda to problematično ponašanje postati moralno. Na neki način. Iz prakse znam da osobe koje su imale rani seks pre ove faze, da su sklonije ulasku u seksualni odnos bez ono, kao lepo nam je pa šta. Nije slučajno od 17. godine da su se udavale i naše babe, dede i tako da je to ono, 17. godina, to je tamo vreme. Zato što od 17. godine pa do 21. je faza intime. Tada je faza intime i tada smo psihološki i telesno zreli za duže veze, za prvi seksualni kontakt, za doživlje i tako dalje i tako dalje. Tada, i to je ono što su delovi identiteta koji već počinju da se uobličavaju u smislu znam ko sam za tu razvojnu dobu. To ko sam menjat će se do kraja života, naravno oblikovat će se, ali za tu životnu dobu time otprilike se, to je kruniše se, baš onako kao partnerskim odnosom, emotivnom vezom ili željom za emotivnom vezom, ako emotivna veza nije bilo tada, i tako dalje. Preskakanje u ovim fazama je problematično. Potencijalno problematično, sad da ja ne pričam problematično, jer moguće da neko ima rani seks pa da ne bude problematično kasnije, ali to su već sad neki egzemplari koji zahtevaju da ovo vam je onako okvirno. A onda dolazi ova faza u kojoj se od 21. do 40. dešava ono što smo započeli u ovom. Dakle, dešava se tada da smo, da je počeo razvoj identiteta na dva koloseka. Znači, ako je identitet formiran, onda on ide u lični i profesionalni. A ako smo u konfuziji bili u pubertetu, onda će biti konfuziji i sa ličnim i sa profesionalnim identitetom. Ako smo iz te faze izašli konfuzni, bit će nam konfuzija i ko sam i šta sam i lično i profesionalno u periodu 21. do 40. S tim što to može da se menja, ako osveste. To je jedini uzman. Dakle, faza u ovom periodu, on se deluje na dve podfaze. Ovo je do 27. 30. do 32. ajde, najdalje, tada smo sposobni da najviše učimo. Dakle, da se uči bez obzira šta, bez obzira da smo otišli na fakultet ili učimo neki posao, zanat ili šta god, ne znam, bilo šta da radimo, slikamo, jel, tad se najviše uči, ruka se, razumete na šta mislim.
sa jedne strane, a sa druge strane ostvaruje se emotivna veza koja će ostati zapamćena, a možda odvesti i u brak. Ja. Tada, ako se dešavaju emotivni lomovi, oni znaju da ostave posledice da kasnije, do kraja faze bliskosti, osoba ne bude zadovoljna svojim, svojim ličnim identitetom kada je u pitanju partnerski odnos. Dakle, od 27. 30. godine do 40. smo najsposobniji da radimo i tada postajemo najčešće, profesionalno zaokruženi. Dakle, lični i profesionalni razvoj tada ide nekako neizmenično ili pomalo, ali u isto vreme teško može da se formira osoba i u ličnom i u profesionalnom smislu. Obično je, kažem, možda postoje primjeri i suprotni, ali obično ide neizmenično. U slučaju da je konfuzija, da smo konfuzni izašli kada je naš identitet u pitanju iz puberteta, onda će ovo voditi izolaciji. Izolacija je jedan od mehanizama psihičke odbrane, tačno, ali i način življenja. Izolacija u smislu traženja bezbednog okvira, nemojte sad misliti da to ima veze sa izoidnim tipom ličnosti, može imati veze i sa tim, ali izolacija podrazumeva, aha, ja se izolujem zato što se osjećam neadekvatno u ličnom i profesionalnom smislu i onda se uz ove ovde gore pomenute stid i sumnju, nepoverenje i ostale stvari, samo nastavlja ta logika koja je započeta negdje. Šta se radi u tim situacijama? Osvešćuju se postignuće. Dakle, u slučaju rigidnog superega, nijedno postignuće neće biti dovoljno dobro. Nijedno neće biti dovoljno dobro. Onda je težište psihoterapije, uspostavljanje granice između ega i superega, gde će se reći, dobro, važi, ajde, okej, okay, nisi se popeo na Mont Everest, ali si završio srednju školu, a onaj drugi vas odavde kaže, ej, srednja škola, jesmo i to, pa neki uspjeh. Jer je, želi da obezvredi sve, kakva crna srednja škola. E onda idemo na varijantu kako prepoznati te male uspjehe. Jer, za vas koji znate, obavezno pomenem, jesi učio da voziš bicikl. Zato što moguće da iz perspektive 30-godišnjaka, 50-godišnjaka, učenje vožnje bicikla nije ništa. Ali aj se setimo kako smo se osjećali sa 4, 5, 6, 7 godina, koliko smo već godina imali kad smo naučili da vozimo biciklo, da li je to tada bilo postignuće? Jeste. I gledajte, taj ego, naš, današnji, sadašnji, počiva i leži na svim tim prethodnim ulogama koje smo mi imali i sve što smo radili. Cilj, želja je da kad skuvaš dobru kafu, da to vidiš kao svoje postignuće, a ne kao, eš, skuvao kafu, jeste. Iskipala ti kafu. Znači, taj odnos koji ovako mi sa osmehom gledamo, verovali ili ne, za nekoga je nemoguć, jer ne može da prihvati ništa kao svoje postignuće. To je onda prilično veliki problem. Jer ko meni može moje postignuće da dočara ili da ga ja osetim, to ne može ni lek, ni psihoterapeut. Ma niko. Jedino ja mogu svoje i najmanje postignuće da počnem da vrednem. Šta onda radim? Ja sam malo dosadan mojim klijentima, pretpostavljam, zbog toga što uvodimo svešćicu. I ta svečica je takođe jedna od onih trivialnih stvari na prvi pogled. I onda mi u tu svečicu upisujemo male, sitne, dnevne prijatnosti. Znači, ono kao malo pre ova gospođa, noga levo, desno, otprilike na tom nivou sitne prijatnosti. Da bismo ovom egu dali dovoljno da kaže, čekaj bre, stani, pa ja u toj završenoj osnovnoj školi ne vidim samo onu diplomu osnovne škole. Kakav sam ja bio kad sam ušao u osnovnu školu? Deran jedan, mali, krivonogi, klempavi, ovako, onakav. A kakav sam izašao iz osnovne škole? A, čekaj, ja sam tad naučio da se družim drugačije, još sam se preselio u novo društvo. Prvi poljubac bio u osmom razredu, zaljubljivo sam se redno, znači onako. Stekao odgovornost jer sam imao učitelja vrhunskog. Zavoleo biologiju, hemiju, znači, tako neke stvari, već se negde orijentisao ka čemu, da je posto ga sam promenio, ali tad sam bio, tad je bilo to. Aha, kako sam se osjećao na maloj maturi?
joj, niko kao ja čoveč, znači onda ja sad idem u više razrede, srednje škola, jes, ja sam sada, jer tačno vrima da budemo veliki odrasli, značaj. Tad je, yes, break John Lennon pogibe, čovjek 8. decembra 81. godine, znači, Beatlemania krenula ponovo, nema albuma koji nisam imao, skupio sve to. Znači, odjednom se poveže sa ovom, kaže, pa bre, super, na dobrom temelju je kasnije rastao. Imao se ja padova posle kako hoćeš, ali to je moje postignuće, završetak osnovne škole, pa završetak srednje škole, pa ne diploma, pa koga briga za diplomu, svi je imaju. Nego, ko sam ja bio kad sam ja završio osnovnu školu? A, već imao devojku, pa smo mi odlučili da se školujemo u Sarajevu, pa prvo seksualno iskustvo, pa sam, jeste, pravio sam probleme u prvom razredu, počeli smo da pijem, i to rakiju, onako, ozbiljno, to nije baš bilo dobro, nije mi neko postignuće, ali jes bilo kad sam prestao na intervenciju moje majke. Tako da, sve su to neke stvari koje me čine ovakvim danas. I sad, jel nas neko sprečava da se mi tih nekih stvari sećamo? Pazite, niko ne kaže idealizuj. Ali da li to čini mene danas? Da li te osobine koje sam ja tada imao su negde u meni? Pa jesu. Da li je ona osobina studenta na prvoj godini, 5 ispita mi je ostalo od 8, koliko sam imao na prvi godini za septembar. Znači, teoretska šansa da ja pređem u drugu godinu je postojala i malo. Ja pređem u drugu godinu bez jednog prenetog ispita. Znači, ta osobina da funkcionišem u Korneru, jel? Da sam kampanjac, pa ja tad mogu da je vidim, ja drugačije ne mogu da je osvestim, to je moja osobina iz nekog davno pradavnog vremena. Dakle, kako se ja osjećam kao neko ko je dao 5 ispita u septembru? Zapravo, jedan sam pao, ali sam u socijalnom roku gledao. Osjećam se, pravo da vam kažem, ponosno. Jer to niko nije uspeo. Nas je od 140 studenta na prvoj godini prešlo, bilo nas je 12 studenta na drugoj, sa sve ponosima, bez malo mentorski rad profesora, koliko nas je malo bilo. Naravno da se osjećam, fino. Da li sad to treba da razvije moj ego, da ja postanem egomanijem? Pa mislim, stvarno obezvredio to iskustvo. Jer nije poenta postati egomanijak, nabildani ego. Jer nabildani ego samo pokazuje da mora da to ima i druga krajnost, to je ego koji spljošta. Znači, strukturisan ego se drži, ima svoju oscilaciju, ali ne prelazi neke granice. Tako da, u toj fazi, lični profesionalni identitet, ako kuburimo sa tim, a ima ljudi dosta koji kubure sa ličnim i profesionalnim identitetom, postoji nekoliko opcija. Jedna je, ne ide mi lični identitet, razvijam profesionalno. Izvinite, ne želim nikoga naravno da povredim, ali zbog načina i dužine školovanja, lekari su u tom, hajde da kažemo, izazovu, pa možda i u problemu. Zbog razvoja profesionalnog identiteta, nekako im šlepa lično. Ja poznajem sasvim dovoljno doktorki koje imaju muževe, loše brakove, imaju decu ili nemaju decu, ali dosta problematična deca. Jer i sa 38 idu po specijalizacijama i tako dalje, stvarajući svoj lični profesionalni identitet. To je jedna varijanta, znači da se kompenzuje jedan drugi. Ili profesionalno nisam ostvarena, a onda prelazim, postajem domaćica ili postajem neko ko se bavi svojim ličnim, postaje stup kuće na neki način. To je najčešće u našim okolnostima, u našoj kulturi sa ženama. Koje su bile domaćice i onda šta je, onda ima lični identitet, a profesionalni domaćica nekako se podrazumeva. I to je razlog zašto je posao domaćice obezvređen. Jer se kao, pa kao šta ti si domaćica, pa dobro budi domaćica, pa viš kako. Znači, tako da se to ne tretira kao posao, to nije profesionalni identitet, to je lični identitet, ti si domaćica. Je li ovo okej? Dobro. E, tada ako se ne redefiniše lični i profesionalni identitet, sa tim ulazimo u ovu fazu, sedmu, veoma značajno jer je tada moguće ispraviti sve ove dosadašnje propuste i greške, jer smo tada, tad smo stekli iskustvo. Koliko smo se ovde
grčili sa 80% energije da ostvarimo 20% rezultata, toliko ovde ide drugačije. Ovde iskustvo iz nas radi pa lakše ostvarujemo rezultate u fazi koja počinje sa 40. Otprilike, a završava sa 65. Odnosno odlaskom u penziju. Otprilike sad to, sad će žena još malo na 65 godina. Tako da, čitava priča sa fazom plodotvornosti predstavlja da ova dva aspekta nastavljaju da daju rezultat. Jer to je jedina suština čitavog razvoja, da postoji rezultat. U suprotnom, doći će do stagnacije. Iz ove izolacije idemo dalje u povlačenja, odnosno stagnaciju, dezorijentacije su i tako dalje. Odnosno u onome u čemu sam se našao ili našla, to mi je to. Nemam sad ja tu nikakve izlaze, ne mogu ništa da promenim, mirenje sa svim tim, što je vrlo problematično. Zbog ove naredne faze koja počinje sa 65. i traje do kraja života, kada po Karlu Gustavu Jungu dolazi do individuacije, odnosno do integracije ličnosti, tada, dakle, u drugom delu ove sedme faze nastaje ono što se zove kriza srednjih godina, kada se zapravo daje energija da bismo počeli da usporavamo, jer i za to treba jako puno energije, zamislite, iz ove dinamike usporiti. Zato, posebno i u ličnom i u profesionalnom, muškarcima je tada najveći problem da odu na pregled prostate, znači, jer je seksualna moć jedna od onih koja žele, mi dečaci želimo da nas karakteriše što duže. Žene tada imaju problem sa klimakterijom zbog prelaska, odnosno svih onih valunga, ne samo fiziološki, nego i posle toga, da li će se snaći i naći u ulozi žene. Šta znači biti žena koja više nema sposobnost rađanja? Racionalno sve je to okej, sve se razume, ali fiziološki zna tu da bude problem, pa samim tim onda i psihološki, neuravnoteženost i tako dalje već. Šta sam do sada uradila, da li sam ja time zadovoljna ili nisam zadovoljna, ko sam ja i tako dalje i tako dalje. Od čega će zavisiti da li će, kažem, doći da se kaže, e, ok, ovo imao sam plodotvoran period i nastavljam da budem plodotvoran, ili ja i dalje mogu samo da stagniram jer nemam čime da se bavim. Mi u psihoterapiji sa ljudima ove starosne dobi, a ima ih, ima ih, moja najstarija klijentkinja trenutno je 63, ima 63 godine, i žena je veoma spremna da se bavi sobom, svesna da nema, ona je došla zbog toga, ne, panični napadi mogu da traju do 45. godine, posle toga ne, nego zato što ne osjeća dovoljno zadovoljstvo sobom, svojim životom do sada urađenim, i želela bi da vidi šta od toga svega može da uradi. Puna je racionalnosti, ali je spremna i sposobna da nađe, pa da kaže, važno. Ajde da počnem barem da praštam sebi one gluposti koje sam radio. Znači, i mi onda se bavimo time na skroz drugoj osnovi u odnosu na psihoterapiju osoba od 20. do 30. godine. To skroz drugačije onda terapije. Isti je princip, ali zbog iskustva prosto drugačije, i otvorenosti, i očekivanja, mnogo drugačije. Barem moje takve iskustva. I na kraju, faza integriteta ili beznađa. U ovoj fazi je osoba spremna i raspoloženija da prihvati i metafiziku, postojanje Boga. Integritet zna ko je u životu. Ostvarenje ili beznađe, džvankav, agresivna, nesnađena, znači, ili kakva god već, zamerljiva, kad sve smeta, znate, a sad kad se setite, verovatno imate i jednih i drugih, oko sebe. Možda to da se desi i u ovoj sedmoj fazi, od 40 do 65. Može da se desi, to je karakterna osobina, ali možete ih javiti kada doćete, znači što se džangrizovosti tiče. Ali kad je džangrizovost u pitanju, ona dolazi zbog ovoga. Ako je džangrizova prema vama, onda će biti i prema sebi. Jer to je u njoj. Moguće.
Znači, oštar tata bio ili mama, neko je bio oštar. I onda može samo tako, jer ako pomet, zašto si istisnuo pastu ovako, a nisi ovako? Pravo, pravo cajto. Da zavrne nikad pastu, ne znam zašto. Samo bre, da si tuši. Je, to, i ko je to šteta, čovječ? Ne samo pastu, ne sve živo. Da, e, to. Tako da, zapravo, ako ćemo pošteno, u ove dve faze, jedino što u svaka od ovih faza ima za posledicu, mislim, ako smo adekvatno prošli, balans između racionalnog i emotivnog. A ove dve zadnje faze, čekajte samo sekundu, živim tamo jedan neki papir. Ajde ovdje. Aha, pa evo ovdje. Jesmo mi ovo crtali? Yes. E, odlično. Znači, od negde 12. do 65. Racionalno i emotivno su u nekom odnosu. Ali od 65. godine emotivno dolazi negde do izražaja. Pitanje je zadovoljstva životom. Kada se vratimo na one emocije, znači prijatnost, neprijatnost. Neko je prošli put malo onako mrdo glavom kad kaže manje je čoveku iza 65. godine potrebno za mir nego pre. Ali to je tako. Znači, starijoj osobi, naravno da je zdravlje problem, naravno da starije osobe koje su bliže beznađu mogu biti veoma sebične. Veoma sebične. Znači, samo o sebi zasebno. Ne znam da li se sjećate rata i odlaska u sklonište, ja nisam bio tada u Srbiji, ja sam u Bosni. Prvi u skloništima su bili najstariji, ali ne zato što je to nešto nenormalno, nego zbog toga što oni strah koji je, znači, emotivniji su. Znači, prosto emocije su takve, ali definitivno manje treba za neki fini, za prijatnost, ukoliko je s ove strane. Ako s ove strane nikad nije dovoljno dobro, to se zna. Tako da, ovo racionalno polako počinje onda da pada. I onda ti je dovoljno samo, imam svoju benzinicu, imam svoje lekove, dobro. Ne sad baš banalno, bukvalno tako, ali manje nego jednom 30-godišnjaku kome treba i ovo, i ovo, i ovo. Zamislite staru osobu koja kaže, ja ne mogu da živim bez Face-a. Nekako još ne ide, ja, možda će to doći za nekih, ne znam koliko godina, ali trenutno baš i ne ide tako. Tako da, sjajno, odlično, znači drži se negdje ovam, bit će problema u starosti sa takvima. Da. E, kako vam se čini ovo? Ja sam potrudio, ako ste onako malo da ubacim i taj negdje psihoterapijski moment, šta se radi u nekim fazama, ali razumite me da nije baš moguće, jer svaka psihoterapija je potpuno individualna i podrazumeva različite stvari, različite odnose itd. Ali svi imamo želju, barem ja kao psiholog i psihoterapeut, imam želju da dok god mogu, radim na tome da ljudi upoznaju da nikad nije kasno, dok sebi ne kažu da je kasno. Za bilo koje osvješćivanje prijatnosti u životu, jer na kraju jedino što imamo kad dođemo u staru životnu dobu i ne možemo da menjamo ništa bitno i veliko, da li smo zadovoljni sobom i svojim životom ili ne. Jedino to onda bude važno. Jer ako nisam, dok dišem imam vremena za promjenu, bez obzira na sve gluposti koje sam pravio, a pravio sam. To se mene tiče, jesam, za vas ne znam. Dakle, bez obzira šta sam radio, postoji sada i ovde, ima nade, ima šanse, ajde se bavimo tim. Bavite tim. Ne trebamo psihoterapeuta da bi se bavili vi tim. Ali osvešćujte male, sitne prijatnosti, osvešćujte svoje dobre osobine, osvešćujte i loše osobine. I gledajte kad god možete da ih držite pod kontrolom ega, odnosno u granicama. Desit će se nekada da iz ida protrči direktno, i da prosto vas iznenade još vlastita reakcija. Dobro, desi se. Nemojte da bude pravilno. Ajmo da se bavimo svojim granicama kako bi bili srećni i mi i oni pored nas. Jer ima šta važnije. Osim zdravlja, naravno. Ali i to je zdravlje psihičko. Tako da, eto, moja motivacija je bila i ostala takva i bit će. Da se i na ovaj način, a i kroz psihoterapiju, kaže koja reč o ovome, da bi ipak nešto saznali, jer, rekao malo pre, ovima sa televizije,
Ne može čovjek da nauči da vozi kola ako ne nauči da menja brzine i čemu služe one papučice dole. Isto tako ovo mi sa psihom. Ne možemo se baviti psihom, a da baš ništa ne znamo, nego da iz našeg razmišljanja, kako se nama podrazumeva, mi pravimo određene zakone, rada psihe, dinamike, ili da generalizujemo po tome što se nama dešava, pa da je svima tako. To tako neće ići. Ima li pitanja? Izvolite. U petoj fazi identifikativnih konkluzija, ako sve ove tri faze prođu korektno, da li je moguće da se kasnije to negde poljulja ili ne? Uvijek je sve moguće, a čovjek nije samo genotip, nego i fenotip. E sada, ako je dobra osnova, ako je dobra, lakše će da se vrati. Ali u ove tri faze, ja ću sad ovo reći, jeste da on snima, ali shvatite stvarno kolokvijalno ovo što ću reći. Ludilo se najlakše podnosi u ovoj fazi, u ovoj fazi. Ako se tad ne poludi, mnogo je nezgodno kad se poludi u ovoj. Ajde i toga. Ima i toga. Znate za one koji kažu star mali? Da. Ja imam starijeg sina i imam ovde ciglu kad na to pomislim. Moj stariji sin je veoma odgovorno lice, sa slabom potrebom za druženjem, koji je sad će drugi razred srednje škole. Zbog vršnjačkog nasilja kojim je bio izložen u trajanju 3,5 godine u osnovnoj školi, znači, pa ne mogu baš da kažem potpuno povlačenje u sebe, ali još malo po potpuno povlačenje u sebe. A ja znam da meni dolaze, ja znam kakvi klijenti meni dolaze, koji imaju problema sa ličnim identitetom, naročito sa ličnim identitetom, da je to taj model. Gledam, i ne mogu ništa promeniti, jer ja sam otac, ja njemu mogu sve da budem, samo ne mogu da budem psihoterapeut. Tako da, moguće je sve. Jedino što ja sada radim u julu, početku jula, preko Bookinga sam našao za 3.900. 3 noći u hotelu Slavi u Beogradu, rekao mu sina, evo te lova, evo platili smo ti to. Idi 3 dana u Beograd, plus još onaj dan kada dođe, pre ulaska u sobu i taj dan, i onaj dan kada odlazi može ostati u Beogradu, pa sad ne mora sesti na bus odmah čim izađe iz sobe u manje sat. Guramo ga od sebe zbog osamostaljivanja, jer znam da ako bi ostao sa nama, da bismo stvorili osobu koja bi profesionalno, verovatno, vidjet ćemo, ja, ali lično bi vrlo šlepalo, jer bi to bio njegov identitet, porodica, mama, tata, sin, i kad napuni 40. Što se to može uraditi? Ikada? Jer ja imam sina slično. Da. Odvajanje, separacija. Separacija, separacija, separacija. Samo odvajanje da bi se podstakle stvari koje su samo podrška i samo poštovanje. Moj sin nema problema sa samo poštovanjem. Ali samo podrška u socijalnom ambijentu mu je problem. Jer on, a sad je u petoj, znači sad je 16 godina ima, u ovoj fazi kada već zna šta je dobro, šta nije. Danas, malo pre ga čujem, sine, gde si, šta radiš, da ne bude pored kompjutera cijela. Evo sad idem da vozim biciklo, a jesi planirao da ideš u grad? On ode u grad sam, nikoga ne zove telefonom da se nađe s nekim. Sedne, poče da pije kafu pre nekog vremena, otkrio je kafu, svidalo mu se ukus kafe, ode popio neku kafu i posle sat vremena dođe u kuću. Dobro, rekao bi čovjek, pa dobro, ako je njemu ok, i meni je. I jest. On se bori, to je njegov način. Je, svakako ste svi, znam i više od tih reči. Ali ja kažem moje osjećaje, jer i ja sam čovjek, ja mogu budem psihoterapeut kogor hoće, ja sam pre, iznad svega, uvek i za ovaj čovjek. Sa svojim slabostima, sa kojima se ja nosim, i moj terapeut, i ja na ono. Znači, gledam kako da se to u petoj fazi postavi koliko je god moguće, kako treba. Sve je kako treba, za sve nas ima mesta pod suncem, da se mi razumemo, ništa nije loše, ali da bi ova faza prošla što bolje taj razvoj ličnog i profesionalnog. Znači, mora da ispoštuje vaš ovaj profil koji mu nudite.
Ne može on sam da nađe tu rešenje. Pa hoće da kaže možda je to sasvim prirodno, njegovo ponašanje. Pa hoću da kažem, drugačiji je duh ovog vremena. Ja potpuno razumem to dete. Ne, ja ga razumem, tako da ali mi je to nešto što nema veze sa vremenom. Hoću da kažem, meni je to sasvim zdravo. Da, ne kažem ja da je bolest. Ja kažem da može da bude, da vodi... Pa to može da bude, može da ne bude. Tako da... Da, i slažem se da može da bude, može da ne bude, ali suviše imam iskustva u radu sa ljudima. Gde, nezavisno od vremena, znate, Erikson ovo nije napisao juče ovu teoriju. Napisao je takođe u nekom drugom vremenu i u nekom drugom društvu. Evo, sve što izlazi iz opreda. Pa baš zbog toga i kažem, drugačiji je duh ovog vremena. Čekaj malo da završi rečenicu. Dakle, ovo je princip rada psihi, koji nije sad da mora tako da bude pa kao na panju. Ne, ovo su, kao što vidite, vrlo široki okviri, ali u tim granicama se dešava razvoj